Dobar dan svima, ja se zovem Bojan Marković, iz Novog Sada sam. 2017. godine imao sam karcinom jezika koji sam operisao i nakon operacije kontrole su pokazale da se ok, međutim doktori nisu primetili da sam imao metastazu na limfni čvor. No, 2018. godine zbog visokog holesterola, kad kažem visok, mislim na 24, što je jednostavno bilo ljudima neshvatljivo da toliki holesterol može da neko ima. Javio sam se doktoru Živiću i već za nekih mesec dana, bez lekova, znači samo ishranom, suplementacijom, sam spustio holesterol, znači mesec dana sam ga spustio u normalu. Što se tiče metastaze koje doktori nisu primetili, zahvaljujući doktoru Dušanu Živiću i njegovoj terapiji, karcinom se začaurio tu, tako da sam ga operisao 2019. godine, nisam išao nikakve kontrole, hemoterapije, zračenje. Zašto? Zato što sam obišao par manastira, između toga i manastir Ostrog, i video sam ljude koji su prošli tu golgotu što se tiče hemoterapije, zračenja. Jednostavno nisam video sebe u toj priči, u tom vidu lečenja, i odlučio sam se da se prepustim jednostavno doktoru Dušanu Živiću, koji mi je bio tada najbolji i doktor i trener i psiholog. Jednostavno promenio mi je životne navike, razmišljanja o svemu, o životu uopšte. Evo me danas, posle 4 godine, svakodnevno vozim biciklo, idem u teretanu, bavim se i radim kao trener sportskog plesa, znači svakodnevno sam aktivan, igram tenis skoro svaki dan i družim se sa pozitivnim ljudima, lečim se pozitivnom energijom, tako da doktor Dušan Živić mi je promenio život apsolutno.